Znači, oprošteno veče. Šta smo se dogovorili? Dobar dan. Dobro veče. Pozivaju Ivana i Mirica. Gošće, gosti, slash gosti, Maja plus jedan. Izvolite. Za sveću da vam naplatim. Kad nam legne otpremnina. Maja, zar želiš da tako ideš u javnost? Tako. Ti znaš mene da sam ja takva. A repertoar, šta smo rekle? E, ovako, fin. Blok jedan. Znači, blok, uvodni blok. Dobro. Uvodni blok, rekli smo ovako. Od dijaspore, srpske dijaspore, za prisutne goste. Kao Maja plus jedan. Maja plus jedan vas zabavlja večeras. Znači, i onda sledi blok, onaj klasika, mislim, moji prijatelji, Zbogom doviđenja. Zbogom doviđenja, kako se zove? Samo simpatije. Ne, zbogom doviđenja. Moji su drugovi. Jeste, moji su drugovi. O drugovi je lom. Tako, eto, tako da, ako sad budete pitali pošto sam, ime da prođete kod mali pantalone. Znači, nemoj... Čak i ako, a te kako povučem kumovske veze, tu sam nadrljala, bolje da ću... Pa vidi ovako, negde to drugarstvo, kumstvo, to ti nigde ne pomaže, mislim, tako ko što ti računaš. Ne, to odmaže, to da odmaže, to sam shvatila. Ne pomaže ti, sestra. Odmaže. Da, Milice? Ja bih molila da krenete u sledeći snimak. E, mogu ja još jedno? Hoćeš i ti? Ko će? Hoću ja. Ja imam, nego ja bih isto. Ako imaš pratnju Aniku na klaviru, ali to manje košta? Da. Kako bre manje? Više, može na gitaru. Au. Više, au, Ani, neće Anika da radi za džabu, šta vi misli? A i to što kažeš s njom, ona tega zna. Mnogo ste vi fine. Milice, ti ja da se pozdravimo, rukujemo, nasamo i to je... Rukujemo, nasamo. Se pozdravimo jedno drugi koje rukujemo, nasamo. Da niko ne primeti da smo se oprostile. I svaka svoju kuću.